Ajmo. I poštovan dan gledaoci, Wesley News i čitaoci, danas smo tu sa Johnom Hendersonom, Kevinom Smokom, Elvisom Narkomanom i... Nikola Narkoman, drago mi je. Danas ćemo malo razgovarati o zakonima ovog grada, o policiji i o čemu, gospodo? Tako je. Ajde, neka uvodnu reč ima John Henderson. Prvo pitanje za vas, gospodine, šta vi mislite o policiji ovog grada? Sve najbolje mislim, volim i ko majku rođenu. A pogotovo kad nas jure bez ikakvog razloga, ja njih obožavam stvarno. Ministar Kos Vučić u onoj državi Srbija. Tako je. Dalje. Znači nije neko baš pozitivno mišljenje. E pa sad, nek protumače. Aha. Ajde, vi mi recite što mislite o policiji. I samo nek prestane da nas jure kad imamo žuto u gepe, koja žuto je vanila, znate. A oni misle žuto nešto drugo. Pa dobro, dobro. A vas dvojice, šta vi mislite o policiji? Ja sam rekao da ja mislim sve o policiji najbolje, ali moj ovaj prijatelj je zaboravio da kaže da najviše volim kad nas jure bez razloga i kad nas stavljaju tamo da im čistimo đubre u onom tamo zatvoru, u paklo, da. Slažem se. Dalje. Dobro, ajde da nastavimo. Šta vi mislite, gospodine Henderson, o stanju novčanom i političkom stanju ovog grada? Da li to može bolje, da li nam trebaju novi predsjednici, gradonačelnici, načelnici, šta god? Tako, Džemi, Franci i Tomislav Aničić. Franci i Tomislav Aničić, da vam kažem ja nešto, gospodom, nabijem vas na džitu! Znači, nemojte, molim vas, bit ćemo znači, imam ja isto, ja mislim. De, u kojoj državi ima da ne može da se radi, bre, normalno, ovako mi kolega nam posao da prodajemo prašak. Gle, mi prodajemo prašak vošom gopu. Za pecivo. Mi imamo zeleni, žuti, beli prašak. Plavi. Imamo neke tabletice što se ubace u veš mašinu da miriše bolje. I da veš mašina živi duže u Skalgon. I oni nama to zabranjuju, kaže to nije legalno. Kako nije legalno? Mene ovdje policija dolazi na kuću i... Da mi, ako ćete već iskreno. Jedan dan se ja tamo pamprčim, došla posle mjesec dana, glađoka. Ulazi policija, kaže FBI opet na pretres kuće. I šta ja sad njima da radim? I došli mi Colgate pastu. Ja u sred, druže, situacije poza 69, i šta ja sad radim, aj ti meni objasni. Joj, ne znam, gospodine, ja si imali bar nalog. Ja sam rekao ovako, ja ću ovdje, druže, da obavim svoju radnju, ti tamo obavim svoju radnju 50-50. I oni su se složili. O, dobro, svuda se nađe neki kompromis, nešto. Tako je. Dobro, da nastavimo sa vama, gospodine Kevin. Šta vi mislite? Da li se trebaju mijenjati neke stvari u ovom gradu, neka pravila, neke zakoni? Treba dozvoliti belo, žuto, narandžasto, sve to što mi radimo treba dozvoliti, jer smo mi ipak legalni ljudi, nikad ništa nismo radili. Mi uvijek nas optuže, a mi nikad ništa ne radimo. Uvijek smo bili dobri. Yes. A šta mislite, da li se može živjeti lijepo od legalnog posla, bez nekog kriminala? Evo, vidiš li da živim? Kako bi rekao gospodin Knjeva da živi brzo? Da. Znači, dobro je stanje u gradu, ne žalite se. I vi dole mislite isto tako da je sve... Da. I ne biste mijenjali ni zakone, ni ništa. Ne. Eto. Da se izbacaju semafori, da možda vozim opušteno. A, gospodine, bilo bi da ste stradali onda. Zato... Gospodine, zato i vi vidite neki semafor na putu dole. Mi... Da. Mi to... Sad ću ti pokažem kojemu to... Odšrafimo ga mi. Da, i spustimo ga dole. Samo... Polako. A
da vas pitam ja još nešto, gospodo. Da li možda znate da li ima neki kriminalaca tuda po gradu? Ne. Ima, ima. Armin White, Armin White. On mi pretio da će mi ubije familiju. Eto, da. Policija da zabeleži tu tamo. Da, da, Armin White. Ja sam zabeležio. A šta mislite vi, gospodine, o tome što su ulice ovako snežne skroz, da li što, što grad ne unajmljuje neke čistače, nešto? Ima, ima čistače. Onaj moj kum, kako zove onaj moj kum? Tommy Jerry, kako zove onaj? Salko Dinamitaš? Ne, Tomir Versace. On voli da čisti, zato on i čisti, on glumi smećara po ulicama. A, on je direktor, jel tako? E, direktor markera se zove, to je to. Tako da, je, tako da. E, da vas pitam ja sad, ja, malo sad ja važno intervju. Kako, šta vi mislite, šta vi mislite o ovom, kako se to zove, o ekonomskom stanju države? Pa, pazite, može to puno bolje, po našim dosadašnjim informacijama, puno ima velika stopa kriminala u gradu, i to bi trebalo uskoro da se menja, znate. Ali sve u svemu nije uopšte toliko loše, ima dosta, dosta legalnih stvari na kojima se može zaraditi. Nemojte, molim vas, gospoda, s čemu ovo? Pegajte, brate, vidi kako nabod. Možete da zovete vašeg kolegu da se vrati od, da razgovaramo? Ma sad, ovi su naša braća. Malo stante tu, ajde. Pucat će. Ko će pucat? Bežite u zaklon, kolege! Stani, na krov! Na krovovi! Bežite, spasite se! Snimaj kolega, snimaj sve! Snimaj! Daj kolega da snima brzo odvodnu špicu dok se nije nešto sjebalo. Pade! Jo! Čekajte, daj snimi odvodnu špicu. I to bi bilo to što se tiče današnje emisije. Kao što vidite, desio se oružani napad na naše prijatelje Kevina Smoka i ovome drugo sam zaboravio ime, jebi ga. Johnny Hendersona, jest? Mi evo, sada prekidamo ovdje emisiju, nažalost, neočekivani putem.